Drugi mi naručuje hranu, znači imam jako veliki problem sa tim, ne znam šta da radim, brate. Tako da, ne znam šta da radim. What did you get? Ajde, uzet ćemo, brate, kao mystery box. Evo, kao mystery box. A nemojte ljudi to radite, brate, 46 dirhama. Ljudi, malo su zajebane ove novčanice, vidite kako ne mogu da skontam za šta je šta novčanica. Ajde ljudi, uzet ćemo mystery box, znači fanovi mi naručuju zato što znaju moju lokaciju. Stvarno nisam ništa naručio, nije da vas lažem ili nešto, vidjeli ste na streamovima da mi konstantno naručuje, brate, neke gluposti, nešto zvecka. Bože, sačuvaj što je. Do you have exchange for me? What is this? Medicine, I don't know. Kaže medicine, neki lekovi ljudi. Dobili smo kalcijum, 600 vitamin. Nemojte mi neče poručivati ljudi više. Molim vas, nemojte mi poručivati ništa. For you, my friend. Bakšiš, brate, si dobio. Izgleda nisu navikli na bakšiš. Ljudi, znači dobili smo kalcijum, brate. I se ovo sisa. Nemojte mi više poručivati. Sad sam glup, ja sam snimio da je 914, da otvorimo kalcijum. To je čak zdravo, meni Keva kaže, pi kalcijum, svi kalcijum. A kako da progutavam jebo? Sad ću da uzmem vode, čekaj. Dobrodošao, brate, kod mene malo je ovdje haos, vidiš, zato što nisam sređivao zbog streamova i sve to. A ovo su mi ljudi poručivali, fanovi su mi poručivali, brate, vodu, znaš, i nisam ja ništa od toga radio, nego oni znaju moju adresu pa mi poručuju. Pa neće dehidrirati. Sad ću da popijem ovaj, brate. Evo. Jedva je prošlo ovolika tableta, ljudi. Kako ti se čini sam pogled i sve, znaš, 30 stepeni, mogli bi, brate, da idemo da chillamo tamo. 26, to je to. 26. Imam, brate, ovdje, znaš, argarepi. To je sve od fanova, znaš. To je sve od fanova, znaš, i onda ja to nisam juče zbog streama. Glekru ujebote. Sve si mi sjebao, brate. Ljudi, pogledajte ovo, znači. To su sve fanovi poručili kao što su. A bar da plate fanovi, a ne moraš i ti da platiš. Sredio sam apart.